Imali ovaj, bilo je od metaka, rupa, napad, to se vidimo.
fora. Tolika da možda počeš da gledam. Čista zavis, nema šta vam kažem. Jednog nekog istog Amerikanca ovakve veličine, a ne da čerka da unuku dam da se igra. Nemojte mu ni da. Ne, pa neka bude za ukras. Da, po. Moram ja potražiti one svoje vlakove. Da, znači imaš i ti toga. A ima nešto. O, jedan. Jel ga zanima kaj? Ne. Jedan ovdje. No, ja sam ovaj... Kategoriji 5-6 godina. Moj da dođu Marte Hodak, a nema Pavle, Kojana Pavle. Četvrtak je bio ujutro. Mi se nađemo ujutro na kavi, tamo kugu i onda je dobro. Treće mjesto osvojila je Ana Pavlik i osvojila je Brončan. Pa nema, nije. To je Ana Pavlik. Pribora vidi da to niko ne uzima. Tek je škola počela, već je dosta. Svako po jedan autić. Thank you.
Ovak isto poslukaj, ovak se stane.